Sa ovakvim izgledom zuba došao u našu polikliniku iz Švajcarske švajcarski državljanin sa pitanjem da li uopšte postoji mogućnost da istovremeno izvadimo ova dva korena zuba i ugradimo implante, jer mu je u više ordinacija rečeno da je to nemoguće obzirom da je jedan koren inficiran i ima cistu na vrhu korena, a da sa spoljne strane korenova nedostaje nekoliko milimetara kosti. Pa da pogledamo kako smo mi rešili ovaj slučaj. U prvoj fazi smo izvadili korenove zuba i borevima napravili ležišta u kosti za implante i laserski uništili bakterije u njima. U drugoj fazi smo ugradili implante i dodali nedostajuću kost i dodatno laserski tretirali upaljene inficirane desne. Ova ljubičasto-crvena boja su laserski zraci. Po ušivanju reza uzeli smo otisak za krunicu. A na ovom rentgenskom snimku vidite u gornjoj vilici na mestu izvađenih korenova ugrađene implante. U trećoj fazi smo sutradan zašrafili na implantima provizorne krunice i na kraju da pitamo pacijenta kakav je njegov utisak. Gucken Sie mal bitte, wie sieht es aus? Ja, super. Super. Wenn Sie Zähne zusammen machen, stört es Ihnen irgendwas? Ne. Okay, nach 3 Monaten, wenn Sie wieder aus Schweiz kommen, wir werden Zirkonkronen machen.